Draga braćo i sestre, nastavljamo sa čitanjem knjige Božji zakon. Pitanja su bila možemo li u potpunosti razumjeti svojim umom ko je Bog, možemo li Boga sami poznati, kako smo mi saznali o Bogu da je On tvorac sveta, ko je dopunio učenje o Bogu da je On jedan, ali trojičan u licima, i kako se nazivaju lica Svete Trojice, čime se razlikuju među sobom lica Svete Trojice, šta je Evanđelje, a šta je Biblija. Odgovor sledi, naslov, svojstva Božije. Bog nam je otkrio sebi da je On bestelesni i nevidljivi duh. To znači da Bog nema ni telo, ni kosti kao i mi, i ničega takvog u sebi, On nema od čega se sastoji naš vidljivi svet i zato mi njega ne možemo videti. Da bismo objasnili, navešćemo primjer iz sveta koji nas okružuje. Mi ne vidimo vazduh, ali vidimo njegovo delovanje i ispoljavanje. Kretanje vazduha, vetar ima veliku silu, sposobnu da pomera velike brodove i komplikovane mašine. Mi osjećamo i znamo da vazduh udišemo i bez njega ne možemo živjeti. Tako ni Boga ne vidimo, ali njegovo dejstvo i projavu njegove mudrosti i sile mi vidimo svuda u svetu i osjećamo u nama samim. Ali nevidljivi Bog iz ljubavi prema nama kad kada se javljao nekim pravednim ljudima u vidljivom obrazu, u svojim oblicima ili odrazima, odnosno u vidu u kom su ga oni mogli videti, jer bi inače poginuli od njegove veličine i slave. Bog je rekao Mojsiju, mene čovek ne može videti i ostati živ. Ako nas sunce oslepljuje svojim bleskom, te ne možemo gledati u tu Božju tvorevinu, jer bismo oslepeli, kako onda da gledamo Boga koji je sve to stvorio? Jer Bog je svetlost, i nema u njemu tame nikakve. I živi on u nepristupačnoj svetlosti. Bog, dakle, je večni. Sve što mi vidimo u svetu nekada je započelo, rodilo se i jednom će okončati, umreti i razrušiti se. U ovom svetu sve je privremeno, sve ima svoj početak i kraj. Nekada nije bilo ni neba, ni zemlje, ni vremena. Bio je jedino Bog, jer on početka nema, a nemajući početka, on nema ni kraja. Bog je uvek bio i uvek će biti, Bog je izvan vremena. Bog uvek jeste, zato se on naziva večnim. Bog neizmenjivi. Ništa u svetu nije postojano i neizmenjivo. Sve se neprestano menja, raste, stari, propada. Jedno se smenjuje s drugim. Jedini je Bog postojan i u njemu nema nikakve promene. On ne raste, ne stari. On se nikako ni u čemu i nikada ne menja. Kakav je on bio nekada, takav je sada i takav će ostati zauvek. Bog je uvek isti, zato se Bog naziva neizmenjivim. Bog svemogući. Kada čovek poželi nešto da napravi, potreban mu je materijal bez koga ništa ne može napraviti. Koristeći četkicu, čovek na platnu može naslikati prekrasnu sliku. Iz metala on može napraviti složenu i korisnu mašinu, ali nikako, na primer, ne može stvoriti zemlju na kojoj živimo, sunce koje svetli i greje i još mnogo toga drugoga. Jedino za Boga nema ničega nemogućega, ne postoji ništa što on ne bi mogao da napravi, on je poželeo da stvori svet i stvorio ga je, ni iz čega, jednom svojom rečju božanskom. Bog može da stvori sve što poželi, to je zapravo svojstvo Božije, zato se on naziva svemogućim. Bog svuda prisutni. Bog se uvek u svako vreme nalazi na svakom mestu. Nema takvog mesta u svetu gde njega ne bi bilo. Niko i nigde ne može se od njega sakriti. Bog je svuda, zato se on naziva svuda prisutan. Bog sveznajući. Čovek se može mnogo čemu naučiti, može mnogo saznati,
ali ni jedan čovek ne može znati sve. Pored toga, čovek ne može da zna buduće događaje, ne može da čuje sve i vidi sve. Jedino Bog zna sve, što je bilo, što jeste i što će biti. Za Boga ne postoji razlika između noći i dana. On u svako vreme sve vidi i čuje. On zna svakog od nas i ne samo da zna to što mi radimo i govorimo, već i to o čemu mislimo i šta želimo. Bog uvek sve sluša, sve vidi i sve zna. Zato se Bog naziva sveznajući. Bog sve blagi ili sve dobri. Ljudi nisu uvek dobri. Često se dešava da čovek nekoga ne voli. Jedino Bog sve nas, kao ni jedan čovek, u najvećoj meri voli. On nam daje sve što je potrebno za život, sve što vidimo na nebu i zemlji. Gospod je stvorio za dobrobit i korist ljudi. Evo kako o tome uči jedan episkop. Ko nam je darovao život? Gospod. Od njega smo dobili razumnu dušu sposobnu da rasuđuje i shvata. Od njega smo dobili srce sposobno da voli. Nas okružuje vazduh koji udišemo i bez koga ne možemo da živimo. Mi imamo vodu koja nam je takođe neophodna kao i vazduh. Mi živimo na zemlji koja nam daje raznu hranu neophodnu za izdržavanje i očuvanje naših života. Nas osvetljava svetlost bez koje mi ništa ne bismo mogli pribaviti za sebe. Mi imamo vatru kojom se možemo zagrejati kad je zima i na kojoj pripravljamo potrebnu hranu. I sve je to dar od Boga. Mi imamo oca, majku, braću, sestre, drugove. Oni nam mnogo radosti pričinjavaju, pomoći i utehe pružaju. Ali nikoga od njih mi ne bismo imali da Gospodu nije bilo ugodno da nam ih daruje. Bog je uvek spreman da nam daruje svako dobro, svako blago i brine se o nama bolje nego najbolji otac svoje deci. Zato se Bog naziva sve blagim, premilostivim, veoma dobrim i mi Boga nazivamo našim Ocem Nebeskim. Bog sve pravedni. Ljudi često govore neistinu i bivaju nepravedni. Bog u najvišem stepenu je pravičan. On uvek čuva pravdu i pravedno sudi ljudima. On ne kažnjava bez razloga pravednika i ne ostavlja čoveka bez kazne za rđavo delo. Ukoliko čovek sam ne ispravi svoj život pokajanjem i dobrim delima, zato se Bog naziva sve pravednim i sve pravosudnim. Bog samobitni. Prevod Ave Justina Popovića ili sve dovoljni. Čovek često nešto potrebuje i često mu to biva nedovoljno. Jedino Bog sve ima i sam za sebe ni u čemu nema potrebe, već naprotiv, On sam daje svima i sve. Zato je Bog nazvan sve dovoljni. Bog sve blaženi. Bog ne samo da je sve dovoljan, nego On svakda ima u samom sebi najveću radost, puno blaženstvo, ali kako mi volimo da kažemo, najveću sreću. Zato se Bog naziva sve blaženim. I mi nikada i nigde ne možemo sebe naći istinitu radost, sreću u životu osim u Bogu. Mi Boga nazivamo Tvorcem i Sazdateljem, jer On to i jeste, jer je On stvorio sve vidljivo i nevidljivo. Boga takođe mi nazivamo još i svedržiteljem, vladikom i carem, jer je On svojim svemogućom voljom sve što je stvorio sadrži u svojoj sili i vlasti, nad svima vlada i caruje i svima upravlja. Boga nazivamo promisliteljem, zato što se On o svemu brine, prema svemu pokazuje staranje. Pitanja. Koje su svojstva Božja? Zašto mi Boga nazivamo duhom? Večnim, neizmenjivim, svemogućim, sveprisutnim, svevidećim, sveblagim, svepravednim, samobitnim, sveblaženim. Zašto mi njega nazivamo Tvorcem i Sazdateljem, Svedržiteljem, Vladikom, Carom i Promisliteljem? Odgovor sledi sledećeg dana. A Bogu našem, slava i hvala, vavijek. Amin.